I što si taj republički fond, šta je problem suštinski? Da ne znam, Srbija... znači samo znamo da su deca u procesu i to je to. I više... U kakvom procesu? U tom nekom procesu, sad šta i kako... Ne. Lečenja? Da, ne u procesu lečenja, nego u procesu nabavke šta li, ne znam. Ne znam, stvarno ne znam. Pa dobro, koliko to vremena prođe? Ne znam. Kad si otkrila ti to? Šta? Kad si otkrila bolest kod Mihajla? Pa počeli su oni, pa krajem 2018. je ustanovljeno, da. 4 godine, deca su još u procesu. I onda smo mi, znači, 2019. smo podneli taj zahtev. Ja sam otvarao... Koliko se ja sve... Ovo budi humor. Negde Mihajlu treba 48.692.569 dinara. Da. Do sada prikupljeno 10 miliona i... I gde trošite to? To stoji da se sad... To je tamo, znači, tu sve, znači, stoji. To je I šta je to i koliko smo mi potrošili, to je, znači, što je išlo za... Vi ste potrošili 140? Ne. Nije. Ne znam, stvarno. Mi smo potrošili negde možda oko 1.000.000 i nešto to kad je bio u Nišu. Šta kažeš? Nisam te čuo. Oko 1.000.000 i nešto smo mi potrošili u Nišu kad je trebalo za lekove, za terapije. Pa svašta tu nešto. Tako znači je, da. Sad zato je ono 48.000.000 i nešto, zato što znači oni traže, mi tu vi ste pročitali sigurno šta oni sve ono da. Traže da ono. Lekove, aminokiseline, robotska neurohabilitacija, znači specifičke preglede, da bi to sve mora da se napiše, da bi sutra to moglo kad se pošalje predračun. Da, naravno. I to je za godišnje lečenje. Da, to je kao za godišnje. Jel' tako? Da. S tim što i kod Mihajla, znači oko 400.000, a kod ovih drugih je više, zato što su stari. I to svaku godinu je sve veći i veći. Jer to, taj lek se daje na osnovu težine. A Mihajlo ovako, kakve manifestacije ima, jel normalno jede? Sve je najnormalnije. Jel ga zaboli? Jede sam, jede sve. Jel ga zaboli nešto nekad? Da ga nešto boli, a da ti misliš da je to zbog toga? Jel ga noge zabole? Naravno, kad kaže da znači jednostavno to je praćeno tom dijagnozom, tako da... Da li uopšte neko do sad dobio taj Atelure? Ne. Niko? Niko kod nas. Zato što su troje dečaka. A šta je problem? Neće da ga stave na listu jer je skup? Nije voljda to? Ne, nego jednostavno, znači nije... Kako bi sad to rekla? Navodno ispada da je to... privremeni lek, kako već da ga, ne znam, da ga nazovem, ne znam, ja još uvek nije, eto, zato što, bukvalno, nismo u Evropskoj uniji, znači ima ga, ne znam, i u Bugarskoj, i Hrvatskoj, i Italiji, koji su tu još zemlje? Jel ga ima u Bugarskoj? U Mađarskoj. U Bugarskoj ga ima? Da, i Mađarska je u Evropskoj uniji. Mađarska, da, uvek se pominja ta Mađarska. Mađarska je za spinalnu. U Mađarskoj idu za spinalnu mišićnu atrofiju. A za ovu Dišanovu? Nemam tu informaciju. Pa dobro, si, pretpostavljam da si, ti si majka borac. Jesi kucala tamo na ta vrata Republičkog fonda? Jesi pisala neka pisma? Jesi tražila odavde da neko reaguje? Nisam, jednostavno, ono, i vi kad ste me poslali kod ovde u Pirotu, znači ovo, taj republički kako već, znači jednostavno, niti imam papir, ni ništa, znači jednostavno i ona žena zna da nije na listi ovo i da ne može ništa. I ko je dao tu dijagnozu? Pa doktor i potvrdi naj. Gore u Beogradu? Da. Vreme prolazi. Budi human,
je jedina organizacija koja je bar nešto uradila, rekao bih. Da, bar sakuplja se, znači ono, jeste. I opet daju neku nadu da... Ali opet... to ide sporo, kap po kap. Jeste kap po kap sad. Eto. Mi se nadamo da će sve da se to sakupi. Čemu se nadaš? Kako? Šta da, je tvoja nada? Da. Kad se probudiš ujutro, čemu veruješ? Pa, verujem da će jednog dana da sve to da se sredi, da bude dobro. E ti misliš da je to u domenu čuda ili realnosti? Vidjet ćemo. Ali kako narod kaže, nada zadnja umire. I ti živiš sa tim? Samo ja, svaka da... majka svoje dete, kad gleda i ovo, znači ona samo zna kako je njoj. A to ne može niko ni da priča, ni... Niko ne može, da. Znači, jednostavno... To je samo tvoja bol, to je samo tvoja borba. Svaka majka zna kako je i šta je i to ne može ni da se priča. Ne... To ne postoje reči da bi se to objasnilo. Znači, ne postoje jednostavno reči. Eto, toliko. Svakom od nas, znači, nije bitno ni da li je otac, baka, stric, tetka, ujka, kogod, znači svako od nas ili to doživljava. Ili mi koji dođemo da razgovaramo s tobom. Da, jednostavno, znači, i svako bi, ne znam, znači, i bilo koja televizija, ovo, oni sad očekuju neku senzaciju, ovo, ono, šta očekujete? Ma nema senzacije. Znači... Postoje realno samo i da država konačno shvati da mora da uradi nešto.